Dobar dan, predraže, novi dan, ova sreća, neko manja, neko veća, glodar beli, ovde sreću više ne deli, ovde ćemo dobiti pa po 100 kilograma litijuma po glavi stanovnika, neko će da pije, a neko će da se truje, u svakom slučaju sreća je tu promenljiva, ali kako stvari stoje, otrovni litijum ili spasonosni litijum, zavisi s koje si strane ove puške, nam ne gine. U svakom slučaju, pored litijuma imamo jednu radosnu vest, a to je da je naše kompletno rukovodstvo, kompletan, kako da kažemo, najistaknutiji kadar ove zemlje, zajedno sa njegovim imperatorskim veličanstvom Aleksandrom prvim neustrašivim, bio na prijemu kod one male i besmislene zemlje, tamo negde sa zapada, 4. jula, a ti si to lepo i kako se meni čini vrlo, vrlo iscrpno ispratio, tako da bi mogao da podeliš tvoje utiske sa nama. Pa ja bih podelio utiske prvo sve što kaže Jung, sve to neki sinhronizitet. Prvo mi neki prijatelj, ja to baš i ne pratim, pošalje tekst jedan malo protiv crkve, jednog web sajta u kome se kritikuje ili u stvari objašnjava se kako to. Vidiš, ovaj naš patrijarh srpski Porfirije, on ima vrlo sličan sistem kao i naš predsjednik i vrhovni komandant, to je gde god ide da ga prate kamere. Tako ako ide da poseti tamo kuhinju neku, prate ga kamere. Ide neku decu, prate ga kamere i to se sve snima i sve se to prikazuje na web sajtu spc.rs, gde se detaljno prati sve što on radi od kad je ustao do kad legne. To je po ugledu isto ili tako na druge velike državnike u svetu i tako ličnosti. I sad je vrlo zanimljivo da je on bio u američkoj ambasadi 4. jula, da je bio u prvom redu kao najzvaniji gost, naravno pored vrhovnog komandanta, i da to nije objavljeno na njegovom web sajtu, da su tu vest nekako propustili. Pa je onda pitanje kako to i zašto da tako neku značajnu vest, da je bio na proslavi toj, da je ta vest, kako bi rekao, nestala. I onda su tu objavili jednu izuzetno lepu sliku. Ja da ti se ne hvalim da sam poslao, imao napisao neki tekst o tome, ali to mi, kako bi ti rekao, i nije prošlo tamo gde sam slao, nisu hteli da objave, ali tekst mi je bio o tome da ta slika, ja sam rekao, svaka, kažu, slika govori 1000 reči, ova govori bar 2000 reči. Ja bi sad opisao tu sliku. Znači, slika je, uslikani su glavni gosti, jel tako, onako, kamerom, i oni svi evidentno prate neki govor. Znači, najvjerovatnije da se ambasador sad obraća, a oni onako su u publici i prate govor. I ovako, znači, slika je sa leva na desno, prvo je levo naš novi mandatar, onda posle njega njegova svetost patrijarh srpski, pa onda tu odmah pored njega vidi se onako glava, pošto je visok malo više, je komandant Mark, sadašnji ministar inostranih poslova, poznat kao Tapšač, pa onda je u sredini, što je najzanimljivije, ova američka ambasadorka ili gazdarica, kako god da je zoveš, pa je onda pored nje ova ministarka, ja je zaboravio ih prezimen, zove je litijumka, ova ministarka za energetiku koja guri litijum, koja je zato tu i postavljena, pa onda ide, a onda je naravno s desne strane predsjednik svih Srba i vrhovni komandant. To je ekipa koja stoji ovako u prvom redu. E onda iz drugog reda gvire onako, znaš, guraju se da gvire ministar unutrašnji Ivica, ministar za ugradnju Vesić i mali Siniša. Oni su onako, sada guraju se iz drugog reda. Znači, tačno vidiš, pošto se ništa slučajno ni ne dešava, i oni su verovatno osmislili ko će tu da stoji i na kom mestu i zašto. E sad, šta je stvarno, ne znam kako bi ti rekao, kao da je nešto Bog ugodio, šta je zanimljivo na toj slici? Zanimljivo je na toj slici da su svi oni, svi su oni krajnje ozbiljni, ovako, ne da su ozbiljni, nego deluje kao da je neko umro.
čak i predsjednik svih Srba i vrhovni komandant, on drži ruke onako kao obično, ono kao u crkvi narod kad prekrsti ruke, i svi su krajnje ozbiljni. Pazi, ne znam zašto. Ja onda pretpostavljam da je ovaj predsjednik kolonije, gospodin Hill, da je on govorio nešto ozbiljno iz istorije, po nekim stradanjima, razumeš? I oni su krajnje ozbiljni. Druga stvar, oni su iz nekih razloga svi obučeni u neka plavkasta i sivkasta odela, čak i ova naša ministarka ovaj litijumka, i ona je u nekom sivom ovaj kompletu, i tako ta slika izgleda sivo. I odjednom, pazi, u jednom, u sredini te slike je ambasadorka koja je u crvenom kompletu ženskom, da crvenije ne može da bude, sa nekim dekolteom, ali paži, ne može crvenije, onako bije oči, i smeje se, čoveče, ko da je vic joj neko ispričao. I onda onaj američki osmeh, što više otvorila usta da se vide veštački zubi, što je kod njih popularno. I onda imaš stvarno jednu sliku da za proučavanje, da su oni svi do jednog, kako bi ti rekao, mrtvački ovaj ozbiljni, mrtvački ozbiljni, a ova se u sredini smeje da se ubila od smeha. Vrlo zanimljiva slika. I onda u tom tekstu, pravo da ti kažem, koji sam ja ovaj napisao, isto sam ja ovaj objasnio, ajde sad da krenemo, a zašto se ta grupa galerije likova, ovaj zanimljiva ta ekipa, zašto su se sa Veselom, ali kasnije je bio i video, kasnije se i video pojavio, ja sam ti ga čak možda i poslao da pogledaš, gde je ambasadorka u jednom momentu, onda oni ovaj stoje ozbiljno, a ambasadorka džuska, što bi se reklo. Verovatno je neka muzika bila u pozadini, ovi su kvarno pustili šotu, što nije verovatno tačno. Verovatno su Amerikanci pustili neku muziku i ona džuska, pazi, ona džuska u sredini, a ovi stoje. Pazi, neverovatna scena. I onda, sada, onda sam ja u tom tekstu koji mi nije objavljen, sam objasnio, a zašto su oni tamo skupili, jel tako da se setimo, skupili su se zato što je tamo 4. jul, a inače isto kad i dan borca, kad je drug Tito sa ribnikarom Jevrejem odlučio da napravi valjda neku revoluciju, ili ne znam šta mu je bila ideja, valjda on zna, znači bio je 4. jul, dan američke, dan nezavisnosti, kako zovu tu Amerikanci. I pazi, jedna statistika pokazuje da kad pitaš prosečnog Amerikanca da li zna da ti nabroji neki državni praznik, ovaj, dobro, 40% njih ne zna ni jedan, ali 60% zna samo dan nezavisnosti. Oni su znači napravili u nama prijateljskoj i dragoj Sjedinjenim Američkim Državama da imaju taj praznik dan nezavisnosti, koji im je praktično jedini praznik. I koliko znaš, valjda si ti pratio, bilo je par filmova, jedan je bio 4. jul, je li tako, čuveni film, dan nezavisnosti, oni to uzdižu, to je veliki praznik i zato i slave ovako po celom svetu. E, sada ja bi napravio vrlo kratko istorijsku, ovaj, ako mogu, lekciju od pet rečenica, zašto 4. jul, zašto su oni izabrali taj dan za dan nezavisnosti. Znači, kad su se sa Georgeom Washingtonom oni skupili, kad su napravili tu povelju o nezavisnosti, znači kad su osnovali Sjedinjene Američke Države, i kad su te kolonije odvojili od Engleske i napravili, ajde, nezavisne Sjedinjene Američke Države, onda su napravili i tu rezoluciju o nezavisnosti, napravili su ustav, i onda su tad i odlučili da 4. jul bude državni praznik. Zašto su izabrali baš 4. jul? Izabrali su 4. jul zato što su svi oni tamo, apsolutno do jednog, koji su stvarali Sjedinjene Američke Države, bili slobodni zidari ili ti masoni. Znači, pet njih glavnih koji su ovaj sa Georgeom Washingtonom pravili, da kažem, Sjedinjene Američke Države, svi su bili masoni. A u tom momentu imali su 56 senatora, od kojih su 52 bili slobodni zidari. Znači, to je bila jedna ekipa apsolutno ovaj ezoterika i slobodnih zidara, i to u stvari grane slobodnih zidara iluminata, koji su praktično te Sjedinjene Američke Države stvorile. I kasnije, ako čitaš Dan Browna, Izgubljen simbol, ili ako čitaš nešto, znači, i glavni grad Washington je napravljen, i Bela kuća kao simboli tog slobodnog zidarstva.
I onda je ta ekipa koja je sve to uradila izabrala i državni praznik 4. jul i taj dan proglasila da bude dan nezavisnosti. Zašto 4. jul? Zato što je 4. jul bio u starom Egiptu najveći praznik i najveći dan iz religijskih razloga, zato što na taj dan po astronomskim proračunima, znači zvezda Sirius, mistična zvezda, vrlo značajna u toj njihovoj religiji staroegipatskoj, se susreće sa suncem. I taj dan je u stvari bio dan kod Egipta gde počinje godina, gde počinje od taj dan, oni računaju za novu godinu i Sirius znači je donosi plodnost, donosi bogatstvo i na Siriusu idu i mrtve duše. Je, eto, da to skratim, da dalje ne pričam. Znači, taj praznik 4. juli je u stvari masonski praznik koji su masoni, koji su ezoterijski vezani za stari Egipat, uzeli iz starog Egipta. I onda ti imaš tu situaciju da su svi ovi naši, uključujući patrijarha srpskog, njegovu svetost Porfirija, došli da tamo odaju počast tom prazniku staroegipatskom i da se tamo skupe na gomilu. A ova se smeje da moraš, ne znam da si vidio to sliku, ova se gospođa ambasadorka ubi od smeha. I onda je opet, kažem ti, meni ta slika govori hiljadu reči, pazi ko se tu skupio, Siniša Mali i Vesić, znači poluge za pljačkanje države, majstori, veli majstori za ugradnju, za prevare, koji imaju 30 godina iskustva otimanja. Od početka obojica su se učili na privatizaciji i na onim firmama koji su otišli u stečaj i onda usavršili znanje da uzimaju i otimaju pare iz budžeta. I zato je nama koeficijent iskorišćenja budžeta 20%, a 80% se pokrade. Znači, tu su majstori koji su za to. I onda u toj ekipi vidi uleće gospođa koja je planirana da litijum gura, i tu su nam novi premijer i vrhovni komandant i onaj nesrećni Đurić koji se ne zna ni šta je ni ko je. I kažem ti, ta slika meni izuzetno lepo, simbolično, na najbolji način govori gde sam. Eto, to mi je bio prvi komentar proslava Dana nezavisnosti u ambasadi Sjedinjene Američke Države u Beogradu. Dobro, i znaš šta, sad je tu zanimljivo, šta je, kako su informaciju oni dobili pa su tako namrčeni, a ono toliko nasmijeno? Ja ti ozbiljno te kažem, pazi, ako si vidio to sliku, to je najzanimljivije. Ja čisto mislim, pazi, sad ozbiljno govorim, da je oni, znači, svi gledaju nekog govornika. I sad, pazi, tamo ko govornik možda bude, ipak najveća verovatnoća da je to, jel tako, guverner kolonije Srbije, gospodin Hill. I da je on sada kao američki ambasador tu njima držao neki govor. I sad ja pretpostavljam da je govor bio malo duži, pa je između ostalog u delu govora bilo i o nekim teškim danima kroz koje su prošle Sjedinjene Američke Države i američki narod, dok nije stvorio ovo sve, i da tu ima i poginulih koji, jel oni imaju na 4. jul, imaju i nešto što bi se reklo parastos, svira truba rano ujutru da se oda počast svim poginulim vojnicima za Sjedinjene Američke Države, i pretpostavljam da je ovaj u tom momentu to pričao, pa su onda oni svi bili ozbiljni. A ja mislim da je gospođa ambasadorka da razbije tremu od ujutro drmnula 3-4 neka vermuta ili šta pije ili neki viski, pa je bila tako sve vreme raspoložena i kasnije igrala. E, to je meni objašnjenje kako to znaš, svi, ali onako, znaš, stvarno slika, ko može da ode na Google search, ili ako mi možemo da stavimo dole u onim komentarima, slika je stvarno onako antologijska, svi ovako ko na sahrani, a ona u sredini kao da je neko, znaš, ono Photoshop napravio, pa slika sa sahrane baš liči na sahranu. I obukli su se ko za sahranu, onako u tamnija odela, žene onako kulturno ko za sahranu, i nju
a ona ko sa pijanke u sredini, u crvenoj haljini, pazi, u crvenoj haljini sa dekolteom, vesela, pazi, vesela, da veselija ne može da bude. Ja ne znam kako, da li ti imaš neko drugo objašnjenje? Pa znaš šta, meni je, opet kaže, mene zanima šta su, šta su im rekli, o čemu se radila ta priča, znaš, šta je to tako strašno rečeno, da jednostavno su se svi toliko namrčili, a i jeste, ti si upravo, video sam tu sliku, zaista je jako zanimljivo da je ona nasmejana, kako da kažem, čak možda više, što ti kažeš, onako hollywoodski. Pa dobro, vidi, da ti kažem, gazde slave u svojoj kući svoj praznik, a ovi radnici ili pomoćna snaga ili kako bi ih već nazvali, robovi, moraju da ćute i da slušaju. Verovatno su stigli neki novi nemogući zadaci. Tako da, eto, to je jedino što možemo da pretpostavimo. Meni je samo žao što je to naš veliki imperator Aleksandar I, neuništivi, što je jednostavno tako namršteni, što je u razgovoru i uopšte sa tom jednom malom i nebitnom zemljom nije pokazao odlučnost, snagu i, kako da kažem, stav koji on inače ima i ispoljava u svim tim razgovorima, tako da... Znaš šta, lepo je, ja sam odmah primetio kod tebe da ti, kao i dobar broj ostalih penzionera, brineš za predsednike, i ti si odmah meni rekao zašto nam je predsednik tužan. Znači, ipak imaš ti tu neku emotivnu vezu sa njim, i kad je on tužan, tužan si i ti na neki način, je li tako? Pa naravno, bre, više nego tužan, kako se zove, vrlo mi je neprijatno, kako da ti kažem, kada vidim velikog imperatora i neprikosnovenog vladara ovih prostora života, smrti, litijuma i vode, a i vazduha, boga mi, da bude namrčen i da ga neko iznervira, znaš, jer ja znam da čim se on iznervira i čim je on, kako da kažem, u nezgodnoj situaciji, nekako mi se čini da smo odme i mi iznervirani u nezgodnoj situaciji. Ali ajde, izvini sad, pošto smo krenuli ovako sa tom nekom međunarodnom stvari, znači odnos, ajde da kažemo ovde, kolonije Srbije i Sjedinjenih Američkih Država, ali isto zanimljivo šta je bilo prošle nedelje. Ti znaš, ajde ovde, da imamo dve grupe novina, jedni su Vučićeve, a drugi anti-Vučićeve. I ako ćemo tačno jedni i drugi, ali dobro, ajde da priznamo, ovi Vučićevi malo više lažu, u stvari oni lažu već nivo brzine svetlosti. Znači, oni su došli do toga da ne mogu sada lažu više nego što lažu. Znači, oni su došli negde sada do tog maksimuma. A ovi danas Nova i ovi, ne znam, Direktno, Radar i tako dalje, oni lažu, ali umerenije, mora se priznati, ali naravno i oni lažu i oni sada trpaju sve na našeg predsednika. I onda, vrlo je zanimljivo meni, od kad ja pratim ovu situaciju, da je sad u toku prošle nedelje bila najburnija reakcija vrhovnog komandanta na neku vest koja se pojavila, a to je u ovim novinama koje mu ne prijaju, i to novini Nova. I on je na to reagovao krajnje iznerviran, napisao je Instagrame i tako dalje, i posle toga su svi njegovi ovi sa slike i ostali morali naravno da podrže to i da i oni pričaju o tome, i to je sad bilo na svim njihovim novinima, je bilo o tome kako ovi lažu i demant te laži, znaš. I sada je vrlo zanimljivo da ovi, kažem ti, što pišu protiv njega, oni to pišu već 10 godina, ima ih, i svašta pišu i svašta su mu pisali, i da je kriminalac i da je uključen u ubistva i svašta su mu lepili, ako ćemo tačno. Ali sad je vrlo zanimljivo kad je on puko, na koju je vest on puko, da je onda da je čak rekao po prvi put da su ovi iz Nove notorni lažovi i tako dalje. E, ta vest je bila, ovi su objavili vest da je bio, ja mislim, ja mu zaboravio ime, na G se zove znači zamenik ministra inostranih poslova Rusije, bio je 3 dana ovde, i Nova je napisala tekst u kome su rekli da je otišao besan, da je skratio posetu, a da je tokom te posete tri puta Putin zvao
izvini, komandant zvao Putina i tri puta ovaj nije teo da mu se javi. To je napisala Nova. Sad, i onda je ovaj rekao da je to laž, da to nije tačno, da nije on zvao Putina uopšte, a i kad ga zove, nekad ovaj mu se odmah javi posle 5 minuta i da je ovaj nije skratio posetu, nego je tu bio dobrodošao i tako dalje. I sad možda je on, mislim, kako bi ti rekao, ja verujem da je to tačno što je rekao predsednik, pa ne bi valjda lagao, ali je vrlo zanimljivo da je imao toliko burnu reakciju. Toliko burnu reakciju da je to neviđeno, možda zamisliš da su i Ana i ostali morali da to potvrđuju i sve novine, apsolutno sve novine od Politike do Informera su morali sada da opravdavaju da to nije tačno. I onda se zamisliš, pa zašto toliko uzbuđenje za jednu laž? Zašto je ta laž izazvala dva dana kako bi rekao, komentara i priče. I onda kad sada ideš u odranije, razumeš, nije mi sad zbog Vučića ovo, nego se to i ranije desilo, jednom je tako i Ivica unutrašnji reagovao na jedan tekst koji je izašlo u tabloidu Mišinom, Miše Brkića, a na primjer u tom tabloidu su svašta je pisao Miša za one godine njegove koje su protekle, apsolutno je svašta napisao da ne možeš da zamisliš. E, ovaj je samo na jednu vest burno reagovao i rekao da nije to tačno. I onda ti psihijatrija govori, bazi, psihijatri ti govori, ajde vidi ti i pođi od samoga sebe, da tebi sad neko dođe i kaže da ti je pokojni otac bio Volksdeutscher, na primjer, ajde. I šta bi ti sad uradio? Ti bi se ili bi se nasmejao ili bi se prekrstio, razumeš? Ali ne bi, ne znam koliko burno reagovao, razumeš? Ali da, znaš ako... da ti budem iskren, da bi tako nešto bilo, tražio bi dokaz. Ako ima dokaz da sam zaista Švaba, uzeo bi njihove papire i palio odavde. Mislim, ako pa dobro, ti uvek ideš u tu praktičnost, jebi ga. Ali hoću da ti kažem, dokazano je isto. Šta drugo razdezanje da ti odgovori? Pazi. E, ne, ali pazi, druga stvar ti je da se ovde pokazuje da u stvari čovek, psihijatrija govori o tome, nauka, da čovek ovako burno reaguje u stvari uvek samo kad mu se otkrila neka stvar, u stvari ako je istina. Ako je laž, ako je izmišljotina, taka burna reakcija ne postoji. Postoji neka, možeš na primjer četvrtina od te reakcije da kaže ovo je opet laganje novine i tako dalje. Međutim, reakcija je bila jako, jako burna. E sad s tim u vezi, bilo je negde, pazi, i Rusija je velika zemlja ovde kod nas, mislim, ja sam... znam i ljude koje žive u Rusiji, naši ljudi koji žive u Rusiji, i oni kad dođu, onda mi govore o Rusiji malo više, to se ovde vrlo malo o tome govori, o svakodnevnom životu u Srbiji, svakodnevnom životu, ne sad koliko je napravljeno raketa i ne znam da se izvozi ovo, ono, šta radi Putin, nego ajde kako izgleda ovaj svakodnevni život, kupovanje u samoposluzima, gledanje televizije, šta se radi i tako dalje. I onda shvatiš da je Rusija izuzetno neka demokratska država što se tiče ovih medija. Osim toga da ne smeš baš da direktno diraš Putina, sve je tamo dozvoljeno. I tamo imaš i serije, na primjer iz istorije, o svemu, pazi, i o Staljinu, i o, ne znam, Vladimiru Knezu, i politička neka prepucavanja tamošnja i tako dalje, tamo svega ima. I između ostalog oni imaju i neke, kao što mi imamo ovo Kesića, i oni imaju tako nekoliko tih novinara koji komentarišu događaje iz sveta i Rusija, a uz neko zezanje, kako bi ti rekao. I već tri puta, pazi, u ti novinari koji se ipak tamo gledaju, imaju tekstove o Vučiću gde ga proglašavaju za izdajnika ruskog naroda. Izdajnika ruskog naroda i da on radi protiv Rusije. Sad pazi, to je mišljenje jednog novinara, što može da bude i usamljeni neki glas, ali može i da bude ozbiljnije. Onda opet jedan iz Dume je imao, iz njihovog, ajde da kažem, parlamenta, je imao izjavu da predsednik Vučić, i uglavnom ga oni proglašavaju tamo za nekog dupe uvlakača Amerikancima,
i da se njima umiljava i ovaj tu ga je napao jedan iz Dume. Opet, znaš, Duma ima koliko njih, jedno 500 ih ima u Dumi, pa onda i ako neko od njih tako misli, ajde, može to isto da bude neko usamljeno mišljenje. Ali pazi, već malo češće se pojavljuju ti tekstovi gde Rusija proglašava da neko iz Rusije, ali ne zvanično ako ćemo tačno vlast, ali ipak uticajni novinari ili neki parlamentarci da ga proglašavaju za neprijatelja Rusije i da se priklonio totalno Americi. To postoji tamo. I s druge strane, sada mu se ovaj navodno nevalja tri puta, da li istina ili nije, ali znaš, meni, ovaj, kako kaže naš narod, gde ima vatre, ima i dima, i ovaj dim koji je, se pojavljuje, verovatno je posledica neke ozbiljne vatre. I ja sam sada, to si ja mislim, ali ispravi me ako ti to nisi rekao, ali ja mislim da si ti jednom davno meni rekao da smo mi već članica NATO, samo to neće da nam kažu. I sada kad ti gledaš da NATO oficiri su u našem štabu, da su NATO oficiri svuda u našoj vojsci i ti naši oficiri, ti njihovi oficiri bolje znaju u našoj vojsci koliko imamo oružja, koliko imamo vojnika nego mi sami u potpunosti. Znači skoro smo imali zajedničke vežbe sa američkim vojnicima, onaj CVV kako zovu, i drugo, predsednik je sad za 4. jul kad je bio tamo rekao da smo mi dve prijateljske zemlje koje smo bili prijatelji u pazi, on je rekao gde smo bili prijatelji u najtežim istorijskim trenucima. To je verovatno rekao da kaže da smo u prvom i drugom ratu kao bili saveznici, pa kao bili smo prijatelji u najtežim istorijskim trenucima, znaš. A nismo baš bili prijatelji u nešto mnogo u 90. godinama. I onda kad sve to sabereš i oduzmeš ovo što sam se sad napričao, onda meni izgleda da smo mi već zemlja NATO, samo to što nećemo da prikažemo to stanovništvu i da su nam odnosi sa Rusijom u ozbiljnoj krizi. To meni izgleda, ali možda ja donosim loše zaključke, ako ćemo tačno, i to je moguće. Znaš šta, možda je sada povežem ovu drugu priču i prvu, i meni delo je da su oni svi bili smrknuti jer Putin nije stigao da se javi na telefon, verovatno je, znaš, ono 6-7 puta ti se zvoni pa se linija prekine, verovatno je do pošte, nije do Putina nego je do pošte, verovatno. Znaš, i to možda... ruske pošta, ne naše, naša, dobro radi. Naša, da, fercera savršeno, ali vidi da ti kaže moraš preći preko Evropske unije, ovo, ono, znaš, a tu su isto loše veze i tako dalje, znaš, tako da realno sigurno je do pošte i jednostavno nije izašla, Vučić je možda promenio telefon, Vladimiru nije izašla identifikacija, nije znao koga zove, znaš, čovek kad je video neki nepoznati broj neće da se javi, tako da vidi sve je moguće, znaš, prosto da ne veruješ da je jedan lider jedne države sa severa neće da se javi imperatoru Aleksandru I hrabrom i neodoljivom. Tako da jednostavno prosto mislim da je to apsolutno do pošte, nema tu nema šta, ali naši su se zabrinuli, znaš. Jer prosto kako ti kažem, to je to na toj slici, on je samo rekao zvoni, niko se ne javlja, oni su sad u panici, šta se događa i tako dalje. Vidi, ne samo da, apsolutno, sada kreće ta priča o tim granatama i municiji koje su stigle preko posrednika za Ukrajinu, to je, kako da kažem, sad veliki problem, mislim, javlja se kao velika afera i često mi ljudi to šalju i često idu sa tim stavom, eto, mi smo izdali ovo, ono. Vidi, moj stav je malo drugačiji, moram da priznam, moje pitanje je koga su mi to izdali. Drugo, koliko ja znam, tu municiju i to sve što i da smo hteli da prodamo Rusima, Rusi nisu hteli da kupe, njima to ne treba. E sad ti meni reci jednu stvar, znaš, to je meni vrlo zanimljivo pitanje. Pogotovo svi ti likovi koji napadaju, ovo je jedan slučaj gde ja moram da priznam nisam protiv velikog imperatora. Iz jednog vrlo prostog razloga, mislim, imamo namensku industriju koja radi, pa zna se šta radi namenska industrija, ne proizvodi bombone.
Mislim da se mi tu ne lažemo, ali tako, koliko ja znam, mi proizvodimo, prodajemo i NATO i ovom i onome i nesvrstanim i svrstanima, znači nije to nikakav, kako da kažem, i logična je stvar, evo, ti si čovjek pragmatičan, mislim, logično ako proizvodiš to što proizvodiš, sredstvo za, kako se to kaže, neutralisanje žive sile, da oni služe za to, znaš. Sad nama jeste malo problem da, kako da kažem, što to ide u neku zemlju gde mi imamo neke emocije da je Rusija nama bratska zemlja, a da nam Ukrajina nije bratska i tako dalje i da smo mi a priori, što je logična stvar, ali tako, protiv tog NATO saveza, jer ipak su se oni življavali na dan 99. godine. To ja sve razumem, ali eto, samo kažem šta mi treba da radimo, eto, šta mi treba da radimo i kako da izbjegneš to, ako smo mi okupirana zemlja, znaš, svi ti kritičari prenebegavaju jednu činjenicu, pa čekaj, bre, okupirana smo zemlja. Vidi šta nam rade, sam si rekao, sede nam NATO generali tamo, sede nam, oni ne generali, nego neki podoficiri, niži oficiri, malo te ne razumeš, sede tu i brljave, i po policiji, i po vojsci, i tako dalje, mislim, mi smo okupirani, bre, ljudi, okupirani nam deo teritorije, i žljavaju se s nama, znaš. I sad ti kao ćeš da se praviš pametan, eto, mi nećemo to da proizvodimo, pa niko te ne pita ili hoćeš ili nećeš. Ti si okupiran i to radiš i gotovo, nema, tu nema priče. Znaš, s jedne strane, sa druge strane, vidi, ja bih postavio pitanje, a to sam im postavio u razgovoru sa jednim od tih kritičara koji je meni skrenuo pažnju, rekao, dobro, okej, taj što je rekao Rus, slušao sam tog Rusa koji je na onoj, onako se ostrvio na Srbiju sa najbezobraznijim i najstrašnijim uvredama i najstrašnijim nekakvim konstatacijama. Pa čekaj, šta je Srbija tome kriva? Mislim, čime su oni to nas u zadnjih 20-ak, evo 25 godina ili 30 godina toliko zadužili da su mi njih izdali? Mislim, šta to znači? Opet kažem, niko tebe nije pitao. Što ti pametnjakovići ne kažu? Kako to da je Stipe Mesić dobio orden na godišnjici proslave pobede nad nacizmom u Drugom svjetskom ratu? Kako to Stipe Mesić dobije orden i Hrvatska za doprinos pobede nad fašizmom, a Srbija ne dobije? Čekaj, bre, mislim, koga vi zezate ovde? Jesu li nam pomogli 99. godine? Jesu li nam pomogli? Jedini ko nam je nudio pomoć, nudio nam je Lukašenko. Ni Putin, ni Jelcin prstom nisu mrdnuli. Jer Jelcin dobio 4 milijarde dolara da dozvoli, kako se zove, agresiju na Srbiju. Čemu oni pričaju? Kako su mi njih izdali? Znaš, to je meni vrlo zanimljivo. Kako se zaboravljaju ta nepočinstva u zadnjih 20-30 godina? Ja ne kažem, Rusija jeste stala u određenim situacijama na neki stav koji nam odgovara, znači vezano za Kosovo i Metohiju, i treba to tako. Na taj način brani svoju neku teritoriju. Ali ja samo postavljam pitanje svim tim idiotima koji pričaju nekako izdaje Srbije, kako smo ih izdali? Čime smo mi to njih izdali? Pa nije, opet kaže, nisu mi slobodnom voljom rekli, slušaj, sad idemo svi da ratujemo za Ukrajinu protiv Rusa, pa to je glupa priča. Ali gledaj, kako može, tek samo još jedna stvar, izvini. Pazi, svi mi vrlo dobro znamo da se Putin kandiduje za predsjednika u Srbiji. 80% bi dobio, možda i 90% čisto. I sad ti jednom narodu koji je ono, listom većinski okrenut Rusiji, ti peč o tome kako su mi poslednji ološ koji ne znam izdao Rusiju ovo i ono. Mislim, to je jedan bezobrazluk, jedna provokacija, kako da kažem, koja nama ne treba u ovim vremenima sada kada se dosta kuva ovde oko nas i dosta nas svih strana na nešto rovare, buškaju. Mislim da to nije u redu, a sad, eto, ne znam, zaista, baš sam onako šokiran tim bezobrazlukom, razumeš, da smo mi izdali njih. Pa mi se nek malo pogledaju istoriju zadnjih 30-40 godina, ko je koga izdao i ko je koga ostavio na vetrometini. To je sve što mogu da kažem. Dobro, dobro, pazi, ajde da uzmem da si ti u jednu ruku u pravu, ali gledaj, s druge strane, znači ovo što ti kažeš, Putin je ovde daleko najpopularniji političar u Srbiji, ako gledaš i domaće i strane. A zašto je on najpopularniji?
političar u Srbiji, tu ima dva razloga. Jedan je razlog da to neko rusofilstvo u Srbiji postoji u tradiciji par stotina godina i onda takih rusofila ima i kogod dođe na čelo Rusije, on postaje popularan. Tako kad je bio Jeljcin i on je bio popularan kod dela srpske populacije i Brežnjeva je volalo deo Srba, a naravno Staljina tek pogotovo. Znači, neko ko dođe na tu položaj da vodi veliki srpski narod, on automatski postaje simpatičan kod dela srpske populacije. Međutim, što se tiče Putina, na tu osnovu da postoji ta veza sa ruskim narodom, valjda i genetska i duhovna, onda je ovaj režim u kome mi živimo zadnjih 14 godina sistematski radio na tome da se uveća lik Putina i da on se prikazuje na konju kako golih pasa jaše, da se on veliča svuda, da mu se slike pojavljuju po pojedinim kafanama, što je u redu, a ja to sam i video, da možeš slike da mu kupiš u Knez Mihajlovoj, onako u vojničkoj opremi, ali nije to spontano bilo, nego to je od Vučićeve propagande gurano. I on je, znači, i to je odlično na tlo kako postoji u Srbiji, to je odlično niklo i on je postao izuzetno popularan ovde, ali zato što ga je Vučić promovisao. Ja ti kažem, da li se ti sećaš scene kada u nekoj, ja mislim da je Marićevoj ovoj emisiji Ćirilica, kad su oni se svi tu skupili nešto da pričaju i tu je gost i iz Informera, jel tako, urednik Vučićević se tako zove, i sad ti gledaš najpopularniju, ajde da kažem, program politički Ćirilica i tu je najpoznatiji novinar, jel tako, najčitanije novine, i on kao uzima mobilni telefon, a na zadnjoj strani mobilnog telefona je velika slika Putina. Znaš ove što imaju, one što kažu ove plastike u koje se ubaci telefon, e ovde je bila ta koja na zadnjoj strani ima velikog Putina. I ovaj sada kao slučajno, znaš, podiže taj telefon i okreće ga da svi slušaoci vide da najpopularniji novinar, najčitanije novine koje sve zna čovek, znači njemu treba verovati, on je taj koji sve zna, tu sliku pokazuje i to u emisiji Ćirilica. I takve stvari su se nama ponavljale jako mnogo i oni su odlično, ja sam tebi već jednom pričao da sam ja bio na nekoj sahrani u Šumadiji, pa sam sreo lokalno stanovništvo, pošto je seoska bila svadba, pa sam posle bio na Parastusu i onda sam se ja zaprepastio, pravo da ti kažem, koja je tu podrška Rusiji u ratu protiv Ukrajine i koliko se veliča predsednik Putin među tim seoskim stanovništvom šumadijskim. I onda ja mogu da razumem ovog Rusa koji je neki tamo daje neke komentare, pa onda on u zemlji da se Putin, da se njegove majice prodaju na ulicama, gde se on slavi, gde je on najpopularniji lik iz te zemlje, sada oružje ide Ukrajini. To nije normalno, pazi. Bez obzira što se ja slažem s tobom, ja sam tebi jednom valjda već ja malo ovako prolupao pa pričam, ja sam u vreme kad sam studirao, znači negde kad je to bilo krajem 70. godina, imao kolegu studenta zajedno samo studirao iz Užica. I onda negde smo se, bio je tu, živeo u studentskom domu. I on je onda meni pričao onako usput šta ima novo, kaže otac i majka mu rade sada u po dve smene zato što je bio rat Irak-Iran. I ovi naši u Užicu su proizvodili granate i za jedne i za druge. I za jedne i za druge su proizvodili. I pola pošalju u Irak, pola pošalju u Iran. I onda nek se oni tamo krljaju. E sad, koliko je to moralno ili nije, da li to treba, to je biznis, zato je ta industrija i napravljena. Ja se s tobom slažem u tom delu da ako smo nešto uvalili od tih proizvoda na tržište, a mogli smo, da je to u redu, to svi rade, apsolutno svi rade. I sada je vrlo veliko pitanje, ti sada vidiš tamo ko je sve poslao oružje Rusiji, ko je sve poslao oružje Ukrajini, tu bi verovatno došlo do nekih vrlo zanimljivih podataka ko sve kome šalje. Potpuno si u pravu. Prvo, nije to, znači,
to je proizvodnja, ali ajde postavimo drugo pitanje koje sam isto, koje meni isto zanimljivo. Čekaj, dobro. Ok, eto, da kažemo da smo izdali Rusiju. Šta god to značilo, ne smatram da jesmo, jer sam ubeđen da bi, zato je i narod ovde listom u ovoj borbi na strani Rusije, jer shvata šta je poenta priče i da je to borba, kako da kažem, protiv svih nas. Ali čekaj malo, Rusija i Amerika, koje sad de facto ratuju u Ukrajini, trguju i dalje. Ko kupuje ruski gas, naftu, kupuje Amerikanci i preprodaju. One motore za svemirske ove letelice, osto Rusiji mi dan danas ovaj prodaju. Pa izvini sad, jesi ti čuo najnoviju vest da... Oni nisu prekinuli, čekaj sam ti kažem, oni sa Amerikancima nisu prekinuli nikakvu trgovinu, ozbiljniju, niti saradnju. I to nije izdaje. Oni sa Ukrajincima, bre. A izdaje jedna mala, porobljena Srbija, razumeš, prodaje jedan kontingent oružja Ukrajini. Ma daj, bre, to je čisto zezanje. I to neko namerno sada radi. Ja tvrdim da se ovo pokrenulo namerno. Ne branim Vučića, apsolutno me ne zanima to. Ali jednostavno me strašno boli kada slušam to da smo mi svi nekakvi izdajnici, ne znam, Rusija, pravoslavlje, svega, to nije tačno. Na kraju krajeva i povrh svega, mi smo jedina zemlja koja je stala na crtu NATO. Tolika velika Rusija još uvek nije uradila. Prema dobro, tome... nekad jesmo, jebiga, sad smo... Ha, ovaj... dobro, sad, ali smo prvi, izvini, molim te, to kad su se oni savijali, čutali tamo, da ne kažem ko šta, razumeš kako se zove, mi smo imali onu stvar da stanemo 99. na crtu i da istrpimo udar. Gde su bila braća onda? Ja ne čujem, razumeš, sve te hoštaplere da idu i da pričaju, mi smo izdali Srbe, mi nismo dali ništa. Pusti bre te priče, to su, znači ja ti kažem, mene samo vređa kao Srbina, vređa me prosto ta ordija jednostavno, da su mi nekakvi izdajnici, ne znam čega smo mi. Ali izvini sad da ja zaključim nešto. Ajde. Što se tiče lično velikog komandanta i predsednika svih Srba, on po meni jedino, i on jednu brigu ima u životu, samo jednu brigu, on je srećan da nema mnogo briga, a to je kako da ostane na vlasti. Njega apsolutno drugo ništa ne zanima. I sad kad ti gledaš, sad ako on pravi neku analizu, a ko je to koji može njega da skine sa vlasti? Ova opozicija sigurno nije, pazi, i znači njega sa vlasti samo može da skine ovaj zapad i ova kolonijalna uprava ako oni procene da im ne radi kako treba, a za sada im radi kako treba. Drugi koji možda može da ga skine, to je Rusija, ako tu Rusiju jako naljuti, jer Rusija ima toliko svojih ovde podržavalaca da bi to mogao ozbiljnu štetu da napravi, naročito pazi da njegov lični SNS je izrazito ruski orijentisan. I to on je u ovome da se tri puta Putin njemu ne javlja u toj vesti, on je, nije se on zabrinuo za Putina i za odnose sa Rusijom, nego se zabrinuo da ovi Rusi sada da im ne padne na pamet da odluče da ga ruše. Jer ako ovi padne, ne kažem da mogu da ga sruše, ali tu su šanse mnogo, mnogo ozbiljnije, pazi, nego, na primjer, sad će da ga sruši možda Ćuta ili nekoj. Posla bavit će se Vučićem, re, kakvim nema. Pa dobro, mogu oni, pazi, Rusi su poznati po tome. Pa mnogo gledaš Informer, svojim... pa ne, stvarno mnogo gledaš Informer i ove Atlantiste koji danas peglaju, razumeš kako je litijum zdravi, kako treba svi da ga gajimo u kući. I kako nam ne treba čista voda, vazduh i ove zemlja, tako da mislim baš si preteruju, sad će, nemaju preča posle, nego će se mlate sa Srbijom, boli i breba šuvaj. To dobro, pazi, mogu ni da radi 10 stvari u isto vreme, što misliš sada da ne mogu da jedan deo tamo samo otkače da ovog skloni i da oni rade druge stvari, što neće oni sad svi da se angažuju na tome, njima treba 5% državne administracije da ovde srede stvar u zemlji Srbiji, ali opet kažem ti, kad ja opet razmišljam... Ma neće nikome ne odgovara da se sredi situacija u Srbiji, jer situacija u Srbiji je ventil koji se koristi, kako se zove, svaki put kada im negde zapne, da li Ukrajina, da li ovo, da li ono, i onda malo aktiviraju dole ove šošone sa juga, malo aktiviraju ove ludake, razumeš, preko Drine, i tako dalje, i tako dalje, ovo sad nam šalju kakve dronove i ostalo, znači to je... Jednostavno jedna igranka, razumeš, mi smo sada trenutno u nekoj defanzivi, nismo dovoljno moćni da možemo suprotstaviti svima, pomoći nema ni odakle, jednostavno to je tako da, mislim, svata i... Ali znaš šta, ajde sada, ja bi sad tu samo još jednu stvar rekao, nešto sam se
pre neki dan smo, bila je neka, čuo sam diskusiju o pokojnom Deretiću, zbog nekih njegovih promjena u njegovom načinu razmišljanja pred kraj života, ali je vrlo zanimljivo kad sad govorim o toj srpskoj istoriji, i ja kad sam otišao u dijasporu, odmah su mi dali ovi tamo knjigu da pročitam, ja to nisam ovdje imao priliku, Srbi, narod najstariji. I onda pročitao sam knjigu, onako debela je, nije me baš nešto fascinirala, ali opet ima tu zanimljivih stvari, Srbi narod najstariji. I onda sam to shvatio da se to stvarno sad dešava, pazi. To se dešava, jer zadnje, pazi, sad ti govorim o izveštaju koji je star dve nedelje, mi smo u toku prošle godine imali najmanji broj rođenih u toku istorije Srbije, 60.000 rođenih smo imali na 5 miliona ili 6 stanovnika, 60.000 rođenih, a umrlo nam je 97.000 ljudi. Znači, mi smo samo po tom sistemu izgubili nekih 37.000 ljudi. I tako na tom većem broju umrlih od rođenih u zadnjih 14 godina smo, kako kaže Vučićeva statistika, izgubili 434.000 ljudi. Skoro pola miliona nam je otišlo samo na to. A zadnji sad u tom izveštaju pokazuje da nam se sve smanjuje, smanjuje se broj stanovnika, smanjuje se broj učenika, eto, u obdaništima, u školama, ali hvala Bogu da se nešto i povećava, povećao nam se broj penzionera u zadnjih godinu dana za 2000. Znači, PIO fond govori da imamo 2000 penzionera više, a 40.000 stanovnika manje. I onda iz toga vidiš, ako taj trend ide, a nema nikakvog razloga da se taj trend promeni, da mi polako postajemo i statistički narod najstariji u Evropi. Po prosečnom starosti smo najstariji narod u Evropi i starimo i povećava se broj penzionera. I kada budu došli ovi za 3-4 godine, ovih 20.000 taksija letećih, oni će izgleda samo penzionere da vozi, jer je to većina ljudi u ovoj državi. Ne znam jesi ti pratio te statističke podatke. Ma nisam, statistika je naša dika, šta poželiš to naslika, ali statistika je crna u svakom slučaju. Ja sam pratio druge podatke, a to da nam je skoro u zadnjih nekoliko godina skoro 50% šumskog fonda posečeno. Znaš, stanovništvo se relativno brzo obnovi, nije to neka velika nauka, ja to stalno ističem, u 18. veku Srba je bilo oko miliona, već u 19. početkom 19. za vreme Karađorđeve bune bilo nas je nešto preko 3 miliona. Za 100 godina možemo da se umnožimo više puta, nije to, to je onaj čuveni zavet koji nam je ostavio Sveti Sava, da svaka Srpkinja rodi četvoro dece, znači nije to neka velika nauka. Možemo se obnoviti, čak i ako padnemo na taj milion kao što je bilo u 18. veku, mi se opet možemo obnoviti. Ali mnogo više treba da se decenijska i stoletna stabla obnove, to je, ja mislim, i kako da kažem, mnogo veću štetu nam pravi, menja nam se mikroklima, svi prisustujemo tim ludilima, da već sad živimo u nekakvim tropskim krajevima, da zime skoro pa nemamo, a da su nam leta užasno vrela. I jednostavno, mislim, to je sve posljedice uništavanja tih zelenih površina. Znači, šta znači iseći 50% šuma? 50% šuma u Srbiji isečeno. Meni je to užasna činjenica, a ovo da ostarimo, pa dobro, vidi, znaš šta, nekom je u interesu, zato što jasno ti je da su penzioneri najbolje glasačko telo. Ajde da postavimo to tako. Da su penzioneri ti koji ne žele da se ništa menja, koji jednostavno po prirodi, znači čovjek sa godinama sve manje podložan promjenama i manje želi promjene, tako da je prosto nekome sigurno interesu da bude više penzionera nego zaposlenih. To je neko moje vidjenje. Ali ajde sad samo da pošto smo se raspričali, da završimo ovaj razgovor, sad baš ovo što si ti rekao, da tvoja teorija, da ovo sečenje šuma ima posljedice i na klimu koja nam je ovdje. Ja i tebi i meni, ako ja mislim da i tebi i meni, imali smo priliku da nam
da nam jedan zajednički prijatelj, ja sam, ajde, valjda si ti dobio, pošalje iz njegovog kraja, negde, ajde, Smederevski kraj, pošalje sliku koju on sliko, znači nije Pink, nije Happy, nije Danas, nego nam prijatelj lično poslao sliku sa telefona u kome on u ruci drži tri, kako bi ti rekao, leda. Leda koje su veličine po meni nešto veće od jajeta. Pazi, tri, onako ih jedva drži u ruci i on je to sliko. Ja sam bio onako zaprepašćen, ja nikad nisam video toliko veliko parče grada, kako bi rekao, kako da ga nazovem. I onda se setim, pazi, u moje vreme i u naše vreme, obično kad ljuljne neki grad, dešavalo se i tad, onda je bilo najgore što se dešavalo, kaže, padao je grad veličine Oraha. E, to je otprilike u naše vreme bilo, ako je onako najgora situacija, da je baš se potrefilo, onda negde u nekom kraju padne grad veličine Oraha i o tome se priča. Sad sam, kad je nailazila ova oluja, ovi iz Slovenije, pazi, oni se iz Slovenije žale da je padao grad veličine Lešnika. Pazi, ni to nije malo, ko kliker od ozgoda padne. Ovo što je ovaj meni pokazao rukom, to parče leda da te udari, da si negde na livadi, da trčiš po onoj, da bežiš kući, a krenuo grad, da te udari to parče, to bi ti smrskalo lobanju. To bi te na licu mesto ubilo sa one visine da ti padne veličine manje pesnice led u glavu, ubio bi te totalno. I onda možda si video onu strašnu sliku, ja mislim iz Valjeva negde, iz onih sela okolnih, da je prošao grad i onda pokazuju neki krov da je bio crep, da je crep onako kao da je sad uzeo neko mitraljez od ozgo, ono, vidiš rupe na crepu, kako je to sve probijeno. Zamisli ako probije crep, probijalo bi i glavu. I onda pomisliš, sada ajde da idemo u neke teorije zavere, stani čoveče, da li je normalno, prirodno da se toliki led, da se toliki grumeni leda stvaraju. I onda ajde sad imaš ove teoretičare zavere koje pričaju, a sad šta je istina u toj teorijama zavere? Istina jeste, koji niko ne može da kaže, da harp postoji. Znači, taj program američke, a verovatno i ruske i kineske službe, da oni testiraju kako mogu da imaju oružje tako što će da koriste i promene vremena, to postoji. To postoji, oni to plaćaju i oni to razvijaju. I oni su u Kanadi imali vežbe, na primjer da puštaju maglu kroz koju se ništa ne vidi, da puštaju grad koji sve pobije, da puštaju kišu koja sve potopi, oni su to tamo radili. E sad je veliko pitanje po meni, ovo što se kod nas dešava, da li oni to testiraju, to oružje, i nas zajebavaju, ili je to prirodno? Ja nekako moram da ti kažem, kad vidiš i one poplave koje su nam bile u Obrenovcu, kad vidiš ovaj led veličine pesnice koje je sliko naš prijatelj, znači nije ga namestio, ja moram da ti kažem da ja ozbiljno mislim da je to veštačko izazvane katastrofe, koje su, ajde, mogu da kažem da im je i pomoglo ovo uništavanje prirode kod nas, ali ja mislim da nam to NATO da vežba na nama to, a jednog momenta može i žešće da nas raspali. Nije to odvojeno, to su i, kako da kažem, povezane stvari, pa naravno da se lakše kontroliše pustinja nego da, kako da kažem, negde da ima zelenila, negde da ima, pa evo, uzmi samo Beograd, pa nije slučajno sve što je moglo ostavilo biti posečeno i zaliveno betonom. I ne, ja sam sad zaboravio statistiku za koliko stepeni nam se povećala temperatura u Beogradu preko leta, ali u svakom slučaju velika cifra. Naravno da je to povezano, pa naravno da je to veštački, vidi, grad nam pada noću, pa grad nikad nije padao noću, prirodno grad ne pada noću. Što su gluposti? Ovdje u ovim takozvanim superćelijskim olujama da ne pričam, znači kakvi vre, prošle godine, ona prva kad je udarila, ja sam prisustvovao da tebi, to se vidi se da to nekako, kako da kažem, kao da neko šalje talas, je prosto ide jedan talas, pa ide drugi talas, pa treći talas, pa to se ne smiruje jednostavno, to ja nikad tako nešto nisam doživeo. Znači, izvesno je da se to pravi, izvesno je to način kontrole, izvesno je da je to način pritiska i, kako da kažem, jednostavno
kad sve to povežemo sa ekološkom katastrofom koja nam preti, na čijem se rubu nalazimo, ne samo zbog litijuma, već i zbog Bora i ovoj gore Vojvodine, dole Šumadije, naravno da je to povezano, naravno da smo mi osuđeni od nekih igrača da nestanemo ili bar da nam se ova predivna zemlja uništi. E sad, to što mi ništa ne radimo po tom pitanju, Bože moj, to je naša stvar. Meni to nije normalno, ali ne znam šta da kažem, znaš, ono je, osim da pozivamo i ako treba se pridružimo nekakvoj akciji, protestima i tako dalje, to ispratimo, ja ne znam kako drugačije da pomogu. Mi smo opet danas imali na početku neku malo lakšu temu o našoj ovaj guvernerki koja je se napila na proslavi dana nezavisnosti pa pravila veselje među ovim ozbiljnim tipovima. U stvari ona ispadne tu i najsimpatičniji lik. Ona je koristila tu priliku da se zeza i da se napije, dok ovi ostali došli su tu dupe ovlakački da se pokažu gazdama, da se poklone ko Miloš tamo vizantijskom caru. Isto je to. Ali ovaj, i pošto smo imali ove ozbiljne razgovore i da nam nestaje narod i da nam se uništava sredina, ajde kao sad neke sve ovaj neke televizije svetske, ja bih da završim ovaj razgovor sa nešto simpatičnijom vestima, volio bih da ti to iskomentarišeš. A to je vest, ja sam juče, prekjuče gledao neku utakmicu, pa tu bio čovjek koji je došao iz Austrije, bio je u Beču, ovaj poslovno ili ne znam šta. I onda mi je ispričao da je bio u nekom bečkom restoranu i da je onda naručio između ostalog i vodu. Šta će da popije? Vodu. Pa ga je onda konobar pitao koji će od ovih flaširanih voda, ima dve, tri. Ne, on je rekao da će vodu ovu iz česme, što bi se rekli. I ovaj mu je donao čašu vode iz česme i na kraju je stigo račun i piše Vien Vase, znači voda bečka, 2 evra čaša. Tako da je meni ovako to bilo zanimljivo da vidiš kako radi ovaj zapad i kako radi ovaj slobodni liberalni kapitalizam za koji smo se mi borili. Znači, ako odeš na more, suncobran će više da te košta nego spavanje, a ovaj, ne možeš da odeš, a da ne platiš ulaz ni na plažu ili bilo gde, a ako odeš u Beč pa uzmeš vodu iz vodovoda i to ti se naplati kao vodovodska voda. Eto ti ovaj, šta radi naš kapitalizam u kome jesmo. Pa dobro, slušaj, to treba objaviti, zato što sam ja ubeđen da će da postoji ovaj, gomila likova koji će da idu i da piju vodu u Beču, da slikaju te račune, se hvale da su pili bečku vodu, ali da, ovaj, da su se oplemenili, ne znam, da su postali korisnici bečke šnicle ili šta ja znam, potencijalne bečke šnicle u najavi. Ovaj, tako da ne znam ja da li treba pričati o tome ili to sakriti, ali mi se čini da kad bi se to objavilo, negde redovi bi bili ovaj, na putu prema Beču, da ova seljoberija i ovaj, ovi Prazilukovići idu i piju bečku vodu i da se hvale. Ali dobro, pazite, ti kaže, meni je to negde normalno, jer znaš, kako bi ti rekao, ovaj, kad ti, evo ja sam imao priliku da juče sipam plin i čovjek mi naplatio 50 dinara uslugu točenja plina. Eto, znaš, nisam u Beču, ali ovaj, da, jedan je, pazi, isto. To mu je posao, ali on se ugradio sa svojih, naravno, računa sve opušteno, 50 dinara, znači usluga točenja plina, tako da ne znam šta da kažem. Pa ne, ali gledaj, izvini sad da se povežem, ovaj tip kad je to ispričao, tu ako bili smo negdje, pa on ispriča to priču, onda je jedan nadodao priču, da tamo na zapadu ti kad dođeš na benzinsku pumpu, razlika je bitna da li sam sipaš ili ti sipe ovaj, znači različita je cena. I to ti se naplaćuje. Evo ovo što ti kažeš, znači to je došlo kod nas, ali onda ja očekujem da će vrlo skoro, ako dođeš negde u kafanu pa kažeš daj mi rakiju i čašu vode, on ti kaže, na primjer, rakije ti je kao sad u Kaleniću 475 dinara i čaša beogradske vode ti je na primjer 20 dinara, možda bude i 50, što ti kažeš. Znači, ipak nama te stvari koje se dešavaju na zapadu ipak stignu do nas jednog dana. Dobro, ali znaš šta, evo da ti ja sad dam jednu priču, pošto sam ja bio skoro na zapadu prošle nedelje, vidi, tamo sam dobio, ljudi toče prirodnu neku mineralnu vodu i naravno bilo je vruće, rekao je mogu dobiti čašu vode i žena mi sipa, tu su točilice, tu vodu, prelepo, onako hladna, znači ja volim one sitnije, kako da kažem, da ne bude previše, oni mehurovi previše krupni.
Znači ništa, 3 deci vode, popih mineralne, niko mi ništa nije naplatio. Tako da, kako bi ti rekao, to je sve verovatno od restorana do restorana, a opet kažem, evo, pozivamo naše Brazilukoviće i ove kompleksaše, eto, ako nemate za kafu u Beču, idite u Beč, popite čašu vode, pa se hvalite. Na Bečke, Bečke vode. Bečke vode, da, hvalite se kako se zove, da ste vi u Evropi i da, da imate takav standard da i običnu vodu možete da platite česmovaču 2 evra. Pa dobro, vidi, to je sve normalno, vidi, ja ti opet kažem polako, čini mi se da će nam uvoditi nekakve, počelo je s ovim, znači kad ti sipa naplatiti 50 dinara, ja se plašim da će nam polako uvoditi, ne znam, kad padne kiša, taksu na ekstra vodu ili tako nešto, znaš, ako bude sunčano, taksu za grejanje, sve moguće, vas, ja, mene više ništa ovde ne bi iznenadilo, da ti budem iskreno, ja mislim da čak i da nam, ne znam, naplaćuju što na avioni preleću preko nas, kao eto, možete gledati avione, pa kao plaćate neku taksu na pogled ili tako nešto, ili na one rešetke što nam naprave gore, znaš, na nebo avioni, kao eto, imati divan pogled na, ne znam, akrobatiku i tako dalje, avioakrobatiku, platite, tako da je jednostavno ovde je za sve za očekivati, više ništa me ne čudi i jednostavno nekako mi se čini da ono što mene zapravo jedino da kažem čudi, a to je apsolutno nikakav otpor i nikakav, kako da kažem, osim ovo što na Instagramu, odnosno na internetu, pomalo neko pljuvanje ili na Facebooku, na sada na, ne znam, Telegramu, X-u, ovi što će sad komentarisati dole, takozvani rusofili će pljuvati, ovo što sam rekao da prosto nisu mi tu krivi, ovi će da se hvale i ne znam, ali niko ništa neće uraditi konkretno, to je meni jako zanimljivo, znaš, evo, ova situacija s litijumom je jako zanimljiva, znači, ljudi ne mogu da shvate da je sve to na 100 km od Beograda, znaš, i da se niko ne pobuni, da niko ne izađe, da ne znam, napravimo, ne da se šeta, te besmislene šetnje, zaista nekakva ozbiljna blokada nečega i ozbiljna kritična masa ljudi, ja stvarno to ne mogu da shvatim, zaista ne mogu da shvatim, jednostavno vidi, ako hoćeš dalje, koliko je ljudi izlazilo, evo, koliko sad ljudi ide da čuva sajam koji će da ruši. Sad slušamo o nekakvom srpskom mostu koji će da nagradi naš gradonačelnik, zato što je ovalda nemački most, pa ćemo sad da napravimo srpski most koji će da prave Kinezi, jer ste uništili sve srpske firme koje su bile, koje su se bavile građevine. Mislim, potpuno ludilo, znaš, nije stvar u tome, onda slušam i ove takozvane levičar ili već kako se zovu drugosrbijanci, nebitno mi, to je sve isti ološ, pa kao da, taj most je u lošem stanju, pa da, taj most je u lošem stanju, jer ga neko namerno drži u lošem stanju. A da li zaista neko misli da će sada ovi građevinci da nam naprave bolji most nego što su napravili ti Nemci? Da, mislim, da li je to realno? Da li zaista neko očekuje, evo, padaju, rušim se ove zgrade i padaju fasade sa, ne znam, Beograda na vodi, onog Vesta i već čega, pa šta očekujete od tih ljudi koji nam budu zidali most? Eto, to je meni je samo to fascinantno, da je narod potpuno, eto, kao da je na tom litijumu, kao da ga piju u velikim i neograničenim količinama, jednostavno, mene samo to fascinira, eto, ja volim da čujem šta ti misliš, zašto su mi toliko anestezirani, zašto niko se ne buni, zašto svi pristajemo na sve, to je meni nejasno, kako ti govorim. Pa, znaš šta, i meni je to nejasno, ali mogu da ti kažem samo što sam ja čito od nekog drugog sam čuo, da smo mi kao narod, ako možemo da gledamo neke karakteristike srpskog naroda, da smo mi u nekim stvarima jako hrabri, a u nekim stvarima smo kukavice. Tako da to pokazuje i ovo što radimo, gde smo hrabri, vrlo je zanimljivo da smo hrabri baš u onem kada se vode ono direktni oružani sukobi, kad je rat, onda tu pokazujemo neku hrabrost, ali onu čistu hrabrost da ti sad uzmeš pušku i da kreneš na ono koje je s druge strane. I tu smo mi pokazali da tu u tom smislu imamo hrabrosti od korena naših tamo ilirskih, od prastanovnika koji su ovde na ovim terenima bili čak i od Rimljana proglašani kao najbolji i najhrabriji vojnici, zato su i služili u legijama. Tako da ja mislim da mi to nešto vojničko i hrabro
da idemo u ratove i dokazali smo se koliko puta i ja i ti smo već potrošili dosta vremena pričajući o tome koliko smo u stvari mi hrabriji od drugih naroda koji su uvek trpeli tu neku tuđu vojsku mnogo, mnogo lakše nego mi. Međutim, sada s druge strane, kažem, postoji taj fenomen da smo mi u stvari sada kukavice kada treba da se borimo za nešto drugo osim da idemo u direktni rat. I s druge strane, opet neko je rekao, ja to opet smatram da ono što nas uništava kao narod, što je jače od svega, i tu je ovaj koji je to govorio, ja sad to prenosim, nisam nešto pametan, tu tursku reč vajda. I ta turska reč vajda nas uništi. Jel imaš ti jako visok procenat stanovništva koji će za vajdu da zatvori oči i da dozvoli da mu se i poseku šume i da mu se zatruju izvori i da mu stanovništvo ode. I on, ako ima ličnu vajdu od toga, on će to da dozvoli i da zažmuri. I to je predsjednik svih Srba i vrhovni komandant shvatio i onda tu strašnu osobinu da je malo para u džepu mnogo značajnije nego bilo šta što se Srbije tiče, on to koristi. I on znači polako, ali sigurno daje određene pare ovima koji su oko njega i oni su za to spremni da sve daju. To je isto ono, ja sam to jednom rekao, ista je situacija kao kad su oni iz Španije dolazili u Južnu Ameriku i sreli one tamo Indijance i kojima su dali ogledalca i ovi njima, a ovi njima dali zlato, a ovi i njima stave tog poglavicu sad da bude glavni. To je potpuno ista situacija. Potpuno ista situacija. Mi odavde šaljemo zlato, uništavamo sredinu, uništavamo državu, a ovi uzimaju ogledalca od ozgo i lepo žive. I lepo žive, pazi, oni su se obezbedili i za sebe, i za decu, i za unučiće. Ovaj vozi tamo kum njegov auto koje vredi pola miliona evra, kupuje avionsku kompaniju, njega apso i on će, ne da će da žmuri na jedno oko, nego oba oka i jebe se njemu što će mu da se sve zatruje i da sve nestane, jer on u jednom momentu s tim parama može da ode i u Monte Carlo i možda ode u Španiju i može da ode iz ove zagađene sredine i da ne ostane ovde, a mi ćemo da ostane.